Hoćemo na cigaru? Češ gasiti s čokoladicu neku? A, jedeš. Hvala, slušamo. Joj. Idem da pušim jednu cigaru i da skinem šminku. Ne mogu, ne mogu. Ne mogu da dao mi ovaj palačinku, Marko. Tebi bi dao i za... Reću, braću, čim. A samo ti kaži, ti si jedna košarka, a znaš ko je DJ? DJ ti je produkcija. DJ ti je produkcija, Da, da. Naravno, uzeli ste od DJ-a. DJ-a ste pivo uzeli. Znači, ljudi, produkciju, uzeli su pivo, ono moje što je nestalo od nebe. Ukrale nebe. Nismo ukrale, ni do nas je on. Puši kurac, a nećeš jesti, ja ti kažem. Ali veri mi da ćeš me moliti. Što me vrištiš da Siliju ne smeš? Ne smeš da Siliju da vrištiš? Ne popuši kurac ti ono. Sram te bilo. Svi se kurac, bre, košarku. Sram te bilo. Ovde svi krade, a viču ne smeš. A sme da uzme 20 piva, da niko ne bi ni jedno pivo. Ove morale nakaze. Ma šta si ti? Kao ti nisi nikad ukrao? Lopo, prvo je krala mi kečap i ovo sad mi krade pivo. A znaš kako je ružda kada ne zna nekog ostavlja? Kleptom, ako jedna mrtva. Znaš kako je ružda kada... To je borba, šta je ušto će u realiti, to je borba. Ma jel da, šta je, baš je borba. Baš je borba. Biti sebičan, samoživ je baš lepo napolje. Nije od DJ-a koja je produkcija. Ne lupaj. To nije od DJ-a, nego Silvija misla da je od DJ-a, ne ja. Nije to uopšte od DJ-a. Ti si sad rekla da si uzela od DJ-a. Ne, Silvija kaže... Ti si pre minut rekla da si uzela od DJ-a. Ti više ne znaš šta lažeš. Silvija kaže da zna, misla da je DJ-a pa si lupa. Krade sve što stihne. Razumeš, polako. Jebaću ti ja mamu u pičku. Ja tebi išti sam ukrao. Lopovsku. Ja nisam lopov, vi ste svi lopovi. Meni si ukrala jednom i opet si mi ukrala. Nisam ja ukrala. Ali vidjet ćeš šta ću ti uraditi. A ti ne kradeš. Nećeš. Ja ne kradem. A što sebi kradeš? Ja ne kradem. Vi ste samo ovdje. Jebim li ti mamu u pičku? Brate, znaš zbog čega si ovdje. Jebaću ti majku za ovo. Znaš zbog čega si ovdje. Klošarko smrdiva, ona usrana. Ajde. Jebe li ti mamu ja u pičku? Terzo. Pa i ti si lopov isto ko ti nisi. Znaš zbog čega se ovo što praviš to gubiš? Jebe li ti drljastu mamu? Ovdje niko ne krade, samo ja. Ko mi krade? Ma ne, bo, svi kradu. I mene su upakle što je meni ukrali. Ukrali si kjeru. A ko je mene ti ukrare? Ukrali. Ukrali si tebe. Ovo što se kjeru ukrali. A ja nisam ovo šta. Jebaću je, fada. Jebite klasičke fore, bre. Meni je Silvija rekao da uzmem samo. Jebe mi je mrtvo. A, ne kradem nija. Kurvo, mrtvo. Dobro, svako sebi gleda ovde. Sebići sam oživi, to je jako ružno napolju. Da se sebići sam oživi. Pa ti si napolju. Pa vi ste napolju, sebići sam oživi. Šta je problem? Pa i ti si isto. Pa ja nisam jer ja ne kradem. Tebe su videli. Mene niko nije vidio da sam uzela. Mene niko nije. Svi smo te videli da kradem. Ja ne kradem. Svi smo te videli da kradem. Ja ne kradem. Lopovčina si najopičan. Ti si lopčopčina. Prijava ti kao kura. Sve ti živo pro. Pogledaš ti već jasno. Pa na što ti ličiš? Na što ja ličim? Ti si promenila svoju posteljinu. Pa ti si promenila. Naravno da jesam. Ali ta bela mi nije bila kao tvoja. Pogledaj našto. Da je bila čista ne bi je promenila. Šminka se skida. Ja skidam moju šminku, ako ne vidiš. Pa vidimo, evo vidimo kako ti. Što te boli puca kura za mnom? Gledaj svoje posla. Ti si nekom nešto da kažeš. Šta si ti ovde? Ovde si ti jako fina. Vi ste se samoživi sebični. Za tebe sam princeza, budalo jedna. I ja sam za tebe, kraljica. Ja si kurac. Kraljica. Kurac najobičniji. I ti si kurac moj. Pa i ti si moj kurac. Ti si lopur, da. A ti meni možeš samo da uzvraćaš ti me da mi kažeš i ti si i ti si. Pa naravno da si lopur. Mene niko, ni ja nisam ništa ukrao. Pa jesi. Pa šta ja i Silvija smo sad lopurde, jel? Sve živo sam ja te po kući ti kradeš. Pa Silvija, a mi ja i Silvija lopurde sam. Pa ti si bre žena ukrala i kečap i sve živo i pivo i malo pre si rekla si ti od DJ-a uzela. Ma ne smeta Silvija zato što je muž tu, a mene napadate. I ona je ukrala. Pa kurac ja s tobom pričam, šta ti mešaš druge ljude? Znači, mene su ukrali cigare, svi kradu ovde, od tebe pa nadalje. Ma ne, moj. Evo, gde si mene videla? Vidjet će se snima kad se izađe. Ko krade, a ko ne krade. Pa ti mene optužuješ nešto, nisam uradila, ja nisam ukrala ništa. Ja sam kečo slučajno zamenula. Ne kradem ništa, ja nisam jednu stvar nikoga ukrala. I svi smo videli, gde si mene videla da krade? Eto, vidjet će snimak. Ne, pusti ti snimak. Ma pusti budalo. Ja ne kradem ništa. Sve što je mogla je pokrala. Jeste, što je sve, što lažeš? Ti si sve pokrala po kući. Pa
daj mi dokaz. Pa daj ti meni dokaz. Pa videli smo te da pijeso. Videli smo te sve u pivo i kečup, sve si pokrao. Šta, kečup sam slučajno zamenila da lažu. Ti si teški lažo. Čekala si ja pođe na DJ. Čekala si ja pođe DJ. Ne, nego ja, Silvija, meni nisam ja. Ukrala sam od DJ-a. Nisam ja, Silvija videla. I rekla mi da je pouzem zato što je mala. Ti si malo presedjela tu i rekla si da ću ti znaš, šta se mešaš kad nemaš pojma? Ko tebe meša? Šta tebe briga za ti? Nemaš ti vezi s tim. Duvaj bre kurac, bre. Duvaj ti kurac, budalo. Mutava. Mutava, budalo. Ajde. Ma puši bre kurac. Puši ti meni. Ti si smrtljiva. Smrtiš ovde ko kurac. Gledaj šta ti liči posteljina. Na šta tebi liči? Na šta? Pa evo na šta. Na šta ti ličiš? Moja posteljina možda jedeš, budalo. Da, da. Pa si promenila prljavu posteljinu. Ne, nisam promenila prljavu, promenila sam belu. Aaa. Budalo jedna. Ti si budala. Šta si ti mešao? I ja sam je promenila, što ti ne operaš budala? A šta tebe boli kurac? Šta tebe boli kurac? Gledaj svoja, ti si prljavuša prljava. Videli smo. Samoživaj sebično do bola. Vidimo ko je. Ti si. Vidimo ko je. Ništa ukrala. Znači ništa. Ti si sve pokrala. Vi ste pokrali po 20 piva, pokradete, ne date nikom ništa ovdje. Odete u prodavnicu, što kupite. Prvo ja ne pijem uopšte, kao prvo. Pa ko tebe šta pita? Kao prvo ja ne pijem uopšte, kao drugo niko nije ukrao, svi su kupili, platili. Šta se ti mešaš među mene i njega, šta se ti mešaš? Potrči pa ćeš da kupiš deset. Šta tebe briga? Pa se nabiju po guzica pa se zjebi ovdje. Ja ne pijem, ja popijem jedno pivo, ja dam mojim prijateljama. Što onda kradeš? Ne kradeš. Što kradeš onda? Šta tebe briga? Ti si sad rekao si ukrao. Šta tebe briga? Šta tebe puca kurac? Nisi bila u priči, šta se petliš u priču? Nemaš svoju priču, debilušo. I dobila mesec. Nigde se nema. E ovo je ova klošarka što mi izlupala nas po leđima. Šta je bilo? To je Sarino. Da, da, pa ta klošarka. Božica. Uzela s bubicom s onim šnalami, poleđiva me ovako puna. I pokidala mi sve, sve mi je opokidala.